pravimo one. Brašna sam uzao 40 kila. Ona je jedna 10 kila, 40 kila brašna. Izvini, Marko, nema baš tih, znači nema onaj kečap, pakovanja su drugačije. 6,5 kila. Ima i kečapa i majoneza. Ne, to će druga grupa, ali nema onih velikih, ima sve onako, pakovanja su neka čudna. Eto ti sad. Šta mi sad? Šta je sad, brat? Šta ti je tražila? Verujem. Ništa, ovdje slušam samo. Ponekad, stvarno, ode u crveno. Vežbe, kurde. I to baš. Bravo, brat. U poslednjem momentu se setio. Poveruj. Ja se setio odmah. Pa dobro, ali dok dođeš do kase, zaboraviš ko si jeba, majke. Dobro. Nije mi vada ispalo ovo što sam ukrivo. Najbolje da sad krađe. Da. Čekaj. I evo s ovo što sam ukrivo. Tako je, Airways. Jo, žvaka jebate. Koji trip? Vrate, izvore sam da žvaćim. Ne. Ladno. Kamel ovo što sam uzao kao za normalne... A jesi vidio onaj neki zeleno-crni kamel? Znaš kakva kutija, brate? No. Majke mi, ko neki, 240 dinara. Oduševila sam se, ali ne znam šta je to jedno. Prvi put vidim takvu kutiju. Crveno sa zelenim, divno izgleda. Da, zamislio sam dao Soma Kint ili nešto tako, ono... Glupača bi me koštala Soma Kint i glupa... Ja joj rekao, hvala ti, nema veze, vratit ću Coca-Colu. Evo, naplati taj kamel i želim da radiš do kraja života na kasi. Kako ne zabode ti, kako nisi ukupio Coca-Colu da imamo? Kupio, nego... Ne možemo da se odvajamo. Coca-Cola je tamo bila, sećaš se u lepo. Da, ja na kraju kupio, ja zamolio, daj da uzmem još jedan samo Coca-Colu za nas. Ona kao, ajde, trči, ja donesem Coca-Colu. I ovo si spalila, ja... I čovjek gleda, moja pametna skapirala da je dan pravi, da se gledi na...